kad budeš ušao 9,5 mjeseci u reality, onda ćeš znati. Anđelo i Teodora nisu imali baš srećnu vezu. I Anđelo, da li ti je nedostajala Teodora od kad se završila zadruga? Pa iskreno ti kažem, želao sam malo da odmorim. Ne samo nje, od svih. Ali jeste nekako, evo sad kad sam je video ovde, znaš, provodiš ovde svaki dan 24 sata sa nekim, kako da mi ne nedostaje. Šta bi moglo da bude najveća prepreka njihovoj vezi? Iskreno i realan da budem, evo sad ono što svi pričaju kad se izađe obavezi i sve, ja mislim da jedino obaveze mogu da nas sputavaju, stvarno ćemo imati mnogo obaveze i ona i ja, ali bože moj, pa svi ljudi imaju obaveze, svi parovi i ljudi, tako da nije nešto, ali jedina stvar za koju mislim je su možda te obaveze. Ne znam kako će to da deluje na nas, ali to je možda glavna stvar koja će nas sputavati. Reci nam, Anđelo, koliko ima istine u tome da tvoje porodice ne voli Teodoru? Jednostavno, moji nisu bili toliko zadovoljni mojim ponašanjem i našom celokupnom vezom, jer da gledate vašu decu koje su u vezi, a kao što sam kažeš, bila je turbulentna, jednostavno, to se nikom ne bi svilo, kao što i nama bilo teško, tako da nemate u nikakvih problema. Oni naravno nikad se ranije nisu mešali u moje veze, ja imam 25 godina, odlučujem o svemu tome, tako da nema uopšte tu problema nikad.